Posle letnje pauze u Briselu, specijalni izaslanik za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak nastavlja misiju. Svi apeli međunarodne zajednice adresirani su i dalje na smirivanje napetosti na Kosmetu nakon što je kriza u maju dostigla vrhunac. Predsednik Srbije očekuje nastavak pritisaka. Meseci koji dolaze pred nama neće biti laki. Očekujem mnogo pritisaka, pretnji, sprovođenja tih pretnji u delo na Kosovu i Metohiji od strane onih koji su nedovoljno odgovorni i koji ne razumeju da mir nije interes samo Srba, već i Albanaca. Formiranje nove crnogorske vlade ne želi da komentariše, napominjući da je Srbiji Crna Gora bliska, te da će pitanje političkog predstavljanja Srba razmatrati po završetku procesa. Komentar ima na temu vanrednih beogradskih izbora. Kažu, ako budete imali ideju da raspišete izbore, imat ćete narod na ulicama i sve to. Juče potpuno promenili mišljenje, kaže, sad hoćemo izbore po svaku cenu. I šta ih briga i niko ih ne pita kako je moguće da to u 10 ili 15 dana sve promenite. Ako budu jasno izrazili volju i želju za izborima, evo da vam to poručim nedvosmisleno, i ako kažu da hoćemo ih što pre, imaće ih i brže nego što su mislili. To je sve što mogu da vam kažem. I izgubit će opet, i izgubit će opet, jer narod ne možete da prevarite. O aktuelnim temama predsednik je govorio u Petrovcu na Mlavi. U tom mestu most koji je sagrađen pre više od pola veka, nebezbednim za saobraćaj, proglašen je prošle godine. Srušen je u maju, nakon čega je za 3 meseca izgrađen novi, čija je vrednost gotovo 1,5 miliona evra. Preostaju završni radovi, a u roku, kaže, teče gradnja prve deonice Dunavskog koridora.